Stoppari attio, Egen, dice moe, da samo dopo insetto, bravo. Ove neva, snimamo, neva, za pesmu. To je neva, za pesmu. Pa, za pesmu, u ovoj pesmi će mi trebati neko da pevam. S nekom da pevam, možda za tri osobe, a možda i ne. Nek dođu, da. Samo će reći dve, tri osobe koje mogu samo da pevam, više niko. To, a upevat ćemo pesmu Moja ljubav 3. Treći deo. Bukvalno. Ako imam papir da napišem koje su te osobe, da vam pokažem. Šina. Niko drugi. To... ima ovde. Ne. Daj da napišem ovde. Ne, ne treba. A, ne Ne mogu. mogu baciti. Morat ću da nađem nešto drugo. Ne mogu baciti. Treba mi... za muzičko... Ovo je moja sveska. Moja sveska. Sad ću da vam napišem, ako ima nekih praznih listova iz ovoj svesti. Jer ima ovde mesto. No i sad se zatvori ova glupava sveska. Ovde ću da napišem. Ovo ne radi. Jao, ne radi. Moram da nađem drugi hemijski. Prekida. Prvo će mi ovog. Ovdje ovog, ovdje ovog. E, zaraza. Nije zaraza. Šta kaže? E, neko hemijsku. A šta ću, šta kriješ? Da li žene su tu? A de? Eto, hemijska, tišina sam. Evo, sad ću da napišem. O, gdje sam da svesku ostavio? To sam pio, majke, ne znam gdje je svesku. Dobro, šta sam ume? Ja, sestra potšruljala svesku. Sad ne mogu da napišem ko je. Sad sam možda i zaboravio ko je. Rekaj, ima čistu. Može i na ovu stranu staviti, sad. Možda dve, tri. Tri osobe će biti... Evo. Ne znam jer vi ovo vidite. Ovdje sam napisao ko će pevati. Mogu da vam pročitam. Petar, Dimić, Tanja. To je to. To sam vam rekao. I to je to što se tiče ovog videa. Treba da objavim. Neko oni dođu danas. U stvari sutra. Sutra se opetno sad je noć. Pa da snimimo tu pesmu, treći deo, Moja ljubav. Popodne da snimimo i tako. I to je to. I I'm out, legendice.